Ana i Luka upoznaju Srbiju. Kopaonik. Ana i Luka danas pakuju svoje torbe i kreću na put. Kako je ovo uzbudljivo, veselo uskliknu Ana. Prvi put idemo na skijanje i to baš na Kopaonik. Stvarno, zašto idemo baš tamo? Pitao je Luka. Pa to je naš najveći skijaški centar i jedna od naših najljepših planina, reče mu mama koja se pojavila na vratima. Kako napredujete sa pakovanjem? Nemojte zaboraviti svoje omiljene kape i rukavice. Na planini je zimi hladno. Koliko krivina ima na ovom putu? Luka je bio zadivljen dok je auto mileo strmim planinskim putem. Meni je malo muka, kukala je Ana. Strpite se još malo, pogledajte kroz prozor. Ovakvo drveće i ovako debeo i beo sneg nemamo kod kuće, rekla im je mama. Ali ćemo uživati kad stignemo. Luka je bio baš dobro raspoložen. Dok su mama i tata iznosili stvari iz auta i prijavljivali se na recepciji, Ana i Luka su malo razgledali. Kako je neobičan ovaj hotel. Sve zgrade su povezane i idu u krug. I sve je od drveta. Divila se Ana izgledu konaka. Gle, na sredini je Snežko Belić, najveći Snežko koga sam u životu video, zapazio je Luka. Možemo i mi da napravimo Snežka, vidi koliko snega ima, odmah je predložila Ana. Važi, spremno je odgovorio Luka. Ana i Luka su sutradan poranili i radosno izjurili na sneg. Na skijalištu je već bila gužva. Jao, kako je ovdje sve veliko. Koliko ima ljudi. Pa zar svi oni znaju da se skijaju? Ana je bila zapanjena. Neki tek uče, kao što ćeš i ti danas krenuti u školu skijanja, odgovorio je tata. A neki se i sankaju, kao ja, izjavio je Luka. I to je zabavno. Sankaju se mala deca. Velika deca uče da se skijaju. Jedva čekam da krenem u školu. Veselo je dobacila Ana. Hajdemo prvo da iznajmimo opremu. Ovdje postoji mnogo dobrih ski servisa. Oprema je veoma važna za skijanje, rekao je tata. Potrebna nam je kompletna oprema za ovu mladu damu, rekao je tata u ski servisu. Dakle, pancerice, skije i vezovi i štapovi. I da se sve slaži sa mojim ski odelom, dodala je Ana. To je isto važno. Evo, probaj ove pancerice, a onda se lepo ispravi da odaberemo skije. One se biraju po visini, a ne po boji, znaš? Šalio se pomoćnik u ski servisu. A štapovi? Vidjela sam jedne baš lepe, ljubičaste. Zabrinuto je pitala Ana. Možeš uzeti baš te, još samo da podesimo vezove na tvojim pancericama i spremna si. Pravac sneg, veselo je uskliknula Ana. Dok je Ana birala skijašku opremu, Luka je bio na teškim mukama birajući sanke. Treba da budu brze, ali ne prebrze, da bih mogao da upravljam, objašnjavao je. Najbolje su, čini mi se, one zelene. Mogu li da sednem na njih? Naravno, slobodno ih isprobaj, ozbiljno reče pomoćnik. Odlične su, uzet ću njih. Ali voleo bi da svakoga dana dok sam ovdje budu moje, zamolio je Luka. Nema problema, bit će tvoje do kraja nedelje, smeškao se pomoćnik. Ana i još 4 dece došli su u ski školicu. Dočekao ih je ljubazni instruktor. Dobrodošli u ski školu. Počet ćemo sa osnovnim stavom, polugom. Dakle, blago savite kolena i nagnite se napred, rekao je instruktor. Zatim ćete se polako odgurnuti štapovima i krenuti napred. Neka vam se vrhovi skija skoro dodiruju, ali pazite da se ne ukrste. Ovo i ne izgleda mnogo teško, rekla je Ana devojčici do sebe.
Nije baš ni lako, odgovorila je ona. Izvinite, a kako ćemo se zaustaviti? Pitala je instruktora. Što vam je širi plug, što više raširite zadnji deo skija, brže ćete stati. Hajdemo, najbolje ide na žičaru, veselo je rekao instruktor. Uspjela sam da se spustim i sama sam zakočila, veselila se Ana. Sada polako stani na vučnu traku koja će te odvesti na početak staze, objašnjavao je ski instruktor. Mogu ja to, ozbiljno reče Ana. Biću najbolja i ići ću na žičaru, odlučila sam, dodala je. Ana je uspjela da bude najbolja u svojoj grupi i kao nagradu instruktor je vodi na pravu skijašku stazu. Do nje se može doći samo žičarom. Pažljivo sedni na žičaru, Ana. Ona se ne zaustavlja da bismo se mi smestili. Moramo brzo uskočiti da nas ne bi udarila korpa, rekao je instruktor. Kako je ovdje visoko, kao da sam poletela i sada kao ptica sve vidim od gore, oduševila se Ana. Da, nema ničeg lepšeg od prizora snežne planine po sunčanom danu, saglasio se instruktor. Nakon što su stigli na vrh i oprezno iskočili iz korpe žičare, Ana i instruktor se spremaju da krenu niz stazu. O, pa ovdje je gužva, uopšte nije kao na vežbalištu. Kako se ne sudare svi ti ljudi? Ana se malo uplašila. Ne brini, mi ćemo zaobilaziti njih, ali još više će oni zaobilaziti nas. Mi ćemo ići polako, hrabrio ju je instruktor. Krećemo, juhu! Konačno se odlučila Ana. Dok je Ana bila u ski školi, Luka je stekao mnoštvo drugara na delu predviđenom za sankanje. Hajde da se poređamo, pa krećemo u trku, doviknuo je Luka Miši, Draganu i Filipu, svojim novim drugarima. Pripremi se, pozor, sad, povikao je Filip. Pogledaj koliko je daleko odjurio Miša, zabiće se u onaj smet, uskliknuo je Dragan. Koči Mišo, koči, povikali su, ali Miša ih nije čuo. Zaustavio se tek kada je udario u smet. Ha, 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 začulo se sa svih strana. Kad sam već od snega, objavljujem vam rat, uskliknuo je Miša i grudva je poletela ka Luki. Neće moći, kliknuo je Luka i za čas napravio grudvu. Filipe, pravi nam municiju. Dragane, u zaklon, komandovao je Luka. I gol, vikao je Miša nakon što je pogodio Luku i skinuo mu kapu. Još nisi pobedio, nije se predavao Luka. Nakon što je Ana završila časove skijanja, a Luka svoju igru sa drugarima, prošetali su se pored staze. Vidi, Luka, kolicni konj, odjednom reče Ana. Hajde da vidimo da li smemo da ga pomazimo, hitro reče Luka. Možemo li da ga pipnemo, pitala je Ana vodiča konjića. Naravno, deco, i dovodim ga svaki dan ovamo radi vas. On mnogo voli decu, odvratio je vodič. Baš sam se umorio i ugladneo sam, a još bi se igrao, žalio se Luka. Sutra treba da pravimo Sneška Belića, a sada nas mama čeka na večeri, rekla mu je Ana. Ovdje nam je baš lepo, mogli bismo ostati cele zime, nastavio je Luka. Skijanje je super, ali mislim da će mi biti dosta nedelju dana, izjavila je Ana. I tako oni odoše na večeru, željno očekujući sutrašnji dan i nove igre na snegu. Šta treba znati o Kopaoniku? Gde se nalazi? Kopaonik je naš najveći planinski masiv i proteže se dužinom od 75 km kroz centralnu Srbiju, a manjim delom i kroz Kosovo i Metohiju. Na najširem delu je širok oko 40 km. Planina Kopaonik obiluje rudnim bogatstvima, kao i brojnim retkim biljnim i životinjskim vrstama.
Njene rude iskopavane su od davnina, po čemu je i dobila ime Kopovi Kopaonik. U podnožju planine ima mnogo izvora tople lekovite vode, zbog čega su tu smeštene mnoge banje. Zahvaljujući prirodnim bogatstvima, centralni deo planine je 1981. godine proglašen nacionalnim parkom prirode. Pored prirodnih znamenitosti, na širem području Kopaonika nalazi se i mnogo kulturno-istorijskih spomenika nastalih između 12. i 15. veka. Najviši vrh Kopaonika je Pančićev vrh, visok 2017 metara. Skijaški centar Kopaonik je naš najveći ski centar i nalazi se u Nacionalnom parku Kopaonik, u centralnom delu planine. Sneg se tamo zadržava od novembra do maja, prosečno 159 dana godišnje. Uprkos tome, a zbog južnog položaja i otvorenosti terena, ima mnogo sunčanih dana, čak 200 godišnje, pa Kopaonik zovemo i sunčanom planinom. Sve to čini skijanje izuzetno prijatnim, a ovaj centar omiljenim skijalištem u Srbiji. Zahvaljujući brojnim hotelima, odlično uređenim modernim stazama i ljubaznim domaćinima, svi posetioci skijališta mogu dobro da se zabave, odmore i uživaju u zimskim radostima.